Znaš kada sam danas na portalu stavio naslov meš decenije. Ti si već nekoliko godina ovde i već duže vremena čekamo to da se nađemo u samom vrhu tabele i da budemo jedan od kandidata za najviši plasman ili da tako računaju na nas. 10 koraka imamo do cilja, u subotu je prvi. Kako razmišljaš? Imam utisak da ti snovi mogu da budu java. Pa evo sad, posle da kažem tako jednog nesrećnog starta, mi smo došli na tu neko svoje. Bitna utakmica, stvarno, protiv Pazara, jer ako dobijemo, mnoge stvari se menjaju. Mi smo apsolutno kompetitivni za taj ulazak. Sad vidjet ćemo. Ne zavisi ni sve od nas, treba i ta palanka da izgubi. Ali ajde, sačekam bi prvo. A mi gledamo sebe korak po korak, imamo 10 utakmica. Novi Pazar, kako sam ja napisao, je pravljen da bude u vrhu tabele, tako su i roster napravili. Međutim, tamo su jedva dobili. Jeste, oni su, da kažem, projektovana ekipa za neki viši rang. Trener je izuzetan, igrači su, znate već i koji, tu su i naši drugari. Tako da, vidjet ćemo, tamo je bilo čupavo, eto, jednostavno, mi smo imali šutarsko loše jedno veče. Mali broj koševa. Mali broj koševa, tako je, imali smo eto šuti za produžetak, što znači nama daje snage da mi kući možemo i bolje da odigramo. Do duše, oni su promenili roster, dva nova igrača su od te utakmice, izuzetno važna, ali dobro, šta je tu je. Da ponovim, već nekoliko godina, skoro nije bila ovako teška situacija s obzirom na broj povređenih igrača. Borko je otišao, Bojan nije tu, mnogo vas je malo, a borba je velika. Jeste, eto, to je jedna, da kažem, loša situacija gde nas je stvarno, evo, na treningu nas ima možda 4 seniora, jako teško, ali eto... Ne možete čak ni 5-5 da igra. Ne možemo, ništa, evo, improvizujemo nešto tu i Žoris nam pomaže i svi živi, tako da, eto, ali daćemo sve od sebe, sigurno. Ja sam napisao, srce će biti na terenu, prepuna publika, gledalište i... To je uvek tako. Neka se oni čuvaju. Neka se čuvaju. Raške, ova desna ruka, neka radi u subotu, srećno. Daće Bog, hvala.